Da li su neki pravni fakulteti manje pravni od drugih i da li u advokatskoj praksi ima diskriminacije na osnovu podele fakulteta na privatne i državne? Kako se biraju advokati u regionalnim komorama u Srbiji? Moj gost na ovu temu je gospodin Saša Ivanišević, potpredsednik advokatske komore Beograda. Gospodin Ivaniševiću, dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Hvala vam najlepše na vremenu koje ste izdvojili za naše gledalce. Ajde da počnemo od toga. Vrlo konkretno, Bogdan Jevremović je studirao na Unionu od 2016. do 2022. Zašto ovo ponovo iznosim kao temu? Zato što je do juna 2022. U Advokatskoj komori Beograda su upisivani zapravo i studenti privatnih pravnih fakulteta. Da li se nešto promenilo od tada? Nije se ništa promenilo. Pogledali smo prilog šta je izjavio Bogdan. Ima nekoliko neistina koje je rekao ili je tendenciozno prećutao. Ne bih želeo da polemišem. Nije nikakva to posebna odluka, kako se svi redom pozivaju i u nedavnim izjavama, da je Advokatska komora Beograda donela odluku. Advokatska komora nikakvu odluku nije donela, posebno u upisu sa privatnih ili sa državnih fakulteta. Svakom kandidatu se posebno odlučuje. Upravni odbor je kolektivni organ koji ima 15 članova i svako odlučuje za sebe kako će da glasa. U konkretnom slučaju, gospodin Bogdan kaže prvo da mu je rečeno da neće biti upisan. To prosto nije tačno, jer u onoj administraciji samo prime dokumentaciju i nisu oni administrativni radnici koji odlučuju o tome da li će biti primljen Bogdan, Petar ili bilo koji kandidat ili bilo sa kog fakulteta. Oni samo im daju šta treba da pribave od dokumenta i šta prilažu od dokumenta. To je prva stvar. Druga stvar, onog trenutka kada je sa svojim principalom, kako kaže, bio na sednici upravnog odbora, ništa mu nije rečeno, niti može da mu se kaže, jer kad se odlučuje o statusnim stvarima, javnost je isključena. Znači, oni kandidati ili sami ili sa principalom koji dođu na sednicu upravnog odbora kažu što imaju i imaju prednost u odnosu, čak i dnevni red pomerimo da bi oni, da ne bi trpeli, čekali po 2-3 sata ili 5 koliko traje upravni odbor, kažu što imaju. Zatim napuštaju salu svi, ne samo kandidati, nego bilo ko, kada se raspravlja o bilo kom kandidatu i onda svaki član upravnog odbora glasa po svojoj savesti, po onome što misli da treba da glasa i kako glasa. Tako se donosi odluka. Znači, upravni odbor mu nije mogao reći da neće biti primljen ili da bilo ko neće biti primljen, jer se unapred ne zna. Znači, to je treća stvar. Druga stvar, treća stvar je oko njegovog upisa. On je podneo zahtev 4.10.2022. 14.12. je bio na sednici. Umeđu vremenu su bile dve ili tri sednice, mogu vam tačno iščitati kad su bile sednice. Na nekim sednicama upravnog odbora nema statusnih pitanja. Jednostavno ima bitnih pitanja koje su važnije za komoru, pa se statusne stvari ne iznose. Ne samo kad su u pitanju privatni fakulteti, niti državni, nego nešto što je bitno za rad komore. Tako da je on 10 dana je po promašen eventualno rok, ali 14.12. je odlučeno. Odlučivano njemu. I jednostavno tog trenutka kad je odlučivano nije bilo odluke. Prosto nije bilo ni više za, ni više protiv. Upravni odbor i Zakon o opštem upravnom postupku govori o tome kako odlučuje kolektivni organ, a imamo i pravilnik o radu upravnog odbora gde se glasa po principu 50%+1. Tog trenutka, u zavisnosti koliko članova upravnog odbora ima, imate li kvorum ili nemate, ko je za prijem Petra Petrovića, ko je protiv, kad se glasa, ako imate ni više za, ni više protiv, odluka nije doneta. I to se isto pitanje postavlja na sledećoj sednici kada se raspravlja. Znači, 14.12.2022. Sledeća sednica kad je bila, već nije bilo zahteva, gospodin je, nije bilo statusnih promjena. Znači, nije to sad, vi iznosite statusna promjena zbog jednog, kandidata. Znači, to je gomila kandidata. Znači, uopšte nije u januaru iznošeno. 7.2. je gospodin povukao svoj zahtev. 23.
I tu se priča završava. Drugim rečima, nije sačekao zapravo drugi krug glasanja nije, da bi... Nije sačekao. Da bi. Ja uopšte ne mogu da kažem... Znaš šta nam je bilo interesantno? Evo, vrlo konkretno mogli ste i vi da čujete, između ostalo, da je došao u posjed informacije da od aprila, konkretno spisak je u pitanju, da od aprila 2022. do oktobra 2023. nema ni jednog svršenog studenta sa privatnog fakulteta koji je upisan, koji je prihvaćen. Dozvoljam da je to moguće i uopšte nije to nešto što je neproverljivo. U komori tačno može da se utvrdi, ne mogu sada vam kažem ovako, nemam podatke iz komore. Kada je u pitanju upis privatnih ili državnih, to se pitanje postavljalo i u prethodnom sazivu upravnog odbora. Ja sam bio u prethodnom sazivu upravnog odbora kao član upravnog odbora. Isto smo mi imali to pitanje i postavljali smo šta raditi, kako raditi, na koji način. Svako isto glasao po svojim savesti. Mi već godinama od države tražimo da se negde to pitanje pomeri iz mrtve tačke. Jer jednostavno imamo strašan uopšte priliv studenata sa pravnih fakulteta. Nevezano da li je to državni ili je privatni univerzitet. Oni svi imaju akreditaciju. I ja vidim da ovih dana, kao god izjavu dam, da to pojedini mediji zloupotrebljavaju kad ja kažem formalno-pravno ispunjavaju. Formalno-pravno, kad kažem formalno-pravno, oni imaju akreditacije, svi. Tu i tamo država negde pokrene pitanje, bilo je pitanje Megatrenda ili još nekog od tih privatnih koje je pokrenuto, da su im našli neke primjedbe pa su im dali da ih otklone. Ali im nije niko zabranio da rade u tom međuvremenu. I kad gledate tako, oni svi imaju akreditacije. Ali nije jedina stvar da je neko završio pravni fakultet da bi bio primljen u komoru. O tome se radi. Tu je najveći problem gde se zamenjuju teze. Znate, tu je neko, ima još gomila uslova. U kom smislu zamenjuju teze? Pa zamenjuju teze. Oprostite što se ovako pitamo. Ne, nikakav problem. Zamenjuju teze zato što kad ja kažem formalno, pravno, oni ispunjavaju. Ispunjavaju kad kažu završio fakultet. I fakultet ima akreditaciju. Ali nije samo, znači, neko mora da položi pravosudni ispit, da položi advokatski ispit, da bi bio advokat, da ispunjava norme po našem statutu, po zakonu advokaturi i po kodeksu profesionalne etike. U tom kodeksu profesionalne etike, znate, za svakog kandidata se ceni. Kad se upisao, koliko je studirao, da li je prešao sa jednog univerziteta na drugi. Obično što se dešava, što mi imamo u evidenciji, da im se dešava da pređu na drugoj, trećoj, četvrtoj godini sa državnog na privatne. I odjedno vidite da je neko studirao na državnom 5-6 godina i odjedno je za godinu dana završio 2 godine. Da li tu dolazimo do tog spornog momenta kada su privatni fakulteti u pitanju? Tu dolazimo do tog spornog momenta. I to je jedan od spornih momenta. Drugi, po meni, koji je vrlo sporan, je da svi privatni fakulteti i državni raspisuju konkurse i upisuju bezbroj studenata. I opet dođemo u situaciju o nekom ekonomskom profitu. I sad svi vrše pritisak na Advokatsku komoru Beograda i svi hoće da se upiše u Advokatsku komoru Beograda. Jer smo mi jedina komora koja je svojim pripravnicima advokatskim omogućila povlašćeni status da plaćaju 500 eura prilikom upisa. Sve ostale komore nemaju to. Oni svi plaćaju, bez obzira da li su bili pripravnici kod advokata ili su bili u pravosuđu ili u upravi, plaćaju upis 4.000. I svi hrle u Beograd. I vi onda imate jedan podatak koji je jako bitan, da vi recimo na nekom nivou imate 60 do 80 advokata mesečno prijem u Advokatsku komoru Beograda. Mi smo za zadnje 3 godine primili gotovo 3.000 novih advokata. A koliko je advokata potrebno uopšte? Pa da vam kažem, ja mogu slobodno da tvrdim da od toga sigurno 80%, možda je malo ružno kad kažem, ali nemoj hleba da jedu. Jer ne možete vi funkcionisati u jednoj državi koja gde je privreda jako loše stoji, gde je gomila toga loše stoji, ne možete očekivati da ćete vi imati posla, uraditi posao i naplatiti. Jer dozvolit ćete, kad vas boli zub, vidite odmah kod zubara. Ali ako imate problem pravni, vi taj problem možete da odložite. Neće zastariti nešto, imate vremena za neki protek pa da ćete kasnije to pokrenuti i onda se postavlja pitanje od čega će oni da žive. Rekli ste da se upisuju u Beogradsku, da zapravo traže prijem u Advokatsku komoru Beograda. Da li je moguće uopšte odraditi pripravnički staž recimo u Kragujevcu, Kraljevu, Nišu i tražiti, položiti pravosudni advokatski ispit i onda tražiti da budete upisani u komoru Beograda? Moguće je, po našim normativima moguće je. I tu smo mi imali problem i sa
malo i sa Advokatskom komorom Srbije i prilikom i tih polaganja ispita, jer se ispit polaže advokatski pred Advokatskom komorom Srbije, Advokatskom komorom Beograda, čak nas je tu, zbog nekih naših odluka, čak nas je Advokatska komora Srbije tužila, i to prethodni saziv, sad smo negde taj odnos uskladili, jer se pred Advokatskom komorom Srbije nije polagao, recimo, statut Advokatske komore Beograda, što je prosto bilo nelogično. Hoćete da budete član jedne organizacije, a ne znate osnovni akt te organizacije. I onda smo sad došli na jedno normalno rešenje, gde ako se polaže pred Advokatskom komorom Srbije, što je logično da može da se polaže, da ako advokat se upisuje u komoru Požarevca, Niša ili šta znam, da se polaže statut te komore, što je prosto sasvim u redu. E sad, u svim profesijama oni hrle u Beograd. Znači, nije to sad samo pitanje advokature, ali samo pitanje zato što svi ti pravnici hoće da budu advokati. A ja vam kažem, i to je vrlo proverljivo, da niko ne raspisuje nikakve konkurse, ne upisuje, znači ne primaju pripravnike ni u sudstvu, ni u tužilaštvu, niti beležnici, niti izvršitelji, niti pravobranioci, a da ne pričam o tome da više nijednoj firmi ne treba pravnik kao što je bilo nekad u staroj Jugoslaviji. I onda vi samo imate, maltene, ono otvoren konkurs u advokaturi. Šta će da rade? Država im nije dala nikakve benefite prilikom upisa i imate gomile advokata koji se prosto muče, rade da bi preživjeli, a ne plaćaju ni jedan doprinos, ni jedne poreske obaveze, niti išta i onda imate i posle 4-5 godina da imate tamo gomilu njih koji ništa od toga nisu izmirili. Spomenuli ste jednom trenutku kodeks profesionalne etike. Šta je to? To su neke norme ponašanja kako bi trebao da se ponaša jedan član advokatske komore u odnosu na stranke, u odnosu na svoj posao, u odnosu prema kolegama, u odnosu prema u advokaturi, u odnosu u kolegama u pravosuđu, u odnosu prema svime. Znači, jedan normalan odnos, jedan pristojan koji se u ovoj našoj državi izgubio. I imamo gomilu sad tih Viber grupa gde imate sve i svašta, gde se prosto vređaju, omalovažavaju, jedan prosto ponižavajući odnos jednih prema drugima. A to je, eventualno i po mom mišljenju, jedan veliki produkt prosto lošeg stanja u društvu i lošeg stanja u advokaturi. Ja se pitam šta rade taj broj advokata, imate grupe da imate po 1500 advokata i ceo dan kucaju poruke. E sad se postavlja pitanje šta rade kada mogu da kucaju ceo dan poruke? I šta rade kad se tako oglašavaju. I onda, ako im se ne svidi nešto s vaše strane što ste uradili, to je onda jedna bujica uvreda, bujica ružnih reči, raznih, kako oni to kažu, stikera, koji su, eto, slučajno ili već kako ovaj produkt tih grupa. Da, tu zapravo koristite vaše diskreciono pravo da nekoga ili mešite. Jeste, onda mi prosto imamo Advokatska komora Beograda ili uopšte Advokatska komora ima vršilac javnih ovlašćenja. Imamo diskreciono pravo da odlučujemo da li će neko biti primljen ili neće biti primljen. Čini mi se da ste u jednom trenutku sad iz vaših odgovora shvatam da je možda Advokatska komora Beograda sebe pozicionirala čak možda i iznad Advokatske komore Srbije. Iako po izgovorenim nazivu komore bi trebalo da bude obrnuto. Nije pozicionirala, ali je u Advokatska komora Beograda najveća komora u sastavu Advokatske komore Srbije ima veći broj članova od svih ostalih. I nemamo mi nikakvo pravo glasa veće u odnosu na ostale komore. Ne mislim kad kažem ništa ružno, ali evo recimo Zaječar vam je mala advokatska komora i kad bi sad tako gledali koliki je broj članova advokata u Zaječaru i koliki je u Beogradu, a bar smo u svakom odlučivanju. Tako da oko toga se ne pravi nikakav problem. Kad je upitao neki naš call centar koji funkcioniše u okviru Komore Srbije, mi opet uplaćujemo s obzirom na broj članova. Naš članski doprinos Srbije je daleko veći od svih ostalih. Tako da imate samo ekonomski moment koji je veći, a u odlučivanju isti. Evo sad, vrlo konkretno da se vratimo na slučaj gospodina Bogdana Jevremovića. Ukoliko neko bude odbijen, recimo od strane Advokatske komore Beograda, da li postoji druga šansa? Da li je moguće da se ponovo prijavi i da se ponovo razmatra prijem? Postoji, naravno. Ako nije doneta odluka, ako imate izjednačen odnos glasova za i protiv na glasanju, može sledeći upravni odbor da se iznese. Ako ga i tad odbijemo, on ima pravo da se žali Advokatskoj komori Srbije, koja odlučuje po tome i onda pokrene tužbu Upravnom sudu. Tako da gospodin nije iskoristio ni sav svoj mehanizam koji je imao, nego je prešao odmah u Srbiju.
I ovo sve što se sada ova kampanja vodi, sva protiv advokatske komore Beograda, ta kampanja uglavnom ide od univerziteta Union. Mi ne pravimo nikakvu razliku da li primamo sa Uniona ili primamo sa Megatrenda ili bilo kog fakulteta. Između ostalog, vrlo konkretno ću vam reći da mi smo kontaktirali smo Advokatsku komoru Srbije. Nezvanična je izjava, naravno, u pitanju, ali smo dobili, da kažemo, potvrdu da oni ne vrše nikakvu vrstu diskriminacije na osnovu završenog pravnog fakulteta. Ni mi to ne radimo. Da, između ostalog. Šta je rešenje? Evo sad, ajde da kažemo, ili postoji rešenje? Pa vidite, ja mislim da postoji rešenje. Mi 5 godina pokušavamo i sa državom da to rešenje iznađemo. Bezbroj zahteva smo uputili svim državnim organima, znači Ministarstvu pravde, Ministarstvu prosvete i akreditacionom telu. Svi su se oglušili na naše zahteve. Primili su nas samo krajnje ljubazno iz Ministarstva prosvete, obavili razgovor sa nama i rekli da će na sve naše te primedbe nešto nas izvestiti. Naš je jedan od uslova bio da bilo koga iz Advokatske komore Srbije i Beograda prime u akreditacijono telo. Iako ja smatram da je to jedno zamazivanje očiju, kad tako moram da kažem. Iz prostog razloga što će se tamo naći da li jedan ili dva člana advokature, ali će biti preglasani. Zato što su samo u pitanju ekonomski interesi. I otvorena je Pandorina kutija još u vreme SPS-a kad je formiran Megatrend. Vi u celom svetu znate i sami, pretpostavljam, i da ste čitali, da ste informisani, da gomila dece, šejka ili bogatih ljudi nije mogla da se upiše na Oxford, Cambridge, Eton, iako su to privatni univerziteti i fakulteti, zato što nisu pokazali određeno znanje. A kod nas se upisuje zato što imaju toliko para. I ja mislim da ćemo u skorije neko vreme dobiti tačnu statistiku koliko se studenta upiše na jedan univerzitet, koliko na državni, koliko na privatne, u kojim godinama prelaze, koliko studiraju i koliko u kojim godinama polažu i još na gomilu pitanja koja će dobiti i koja su dobili, pa ćemo da time samo državi i svim ostalima pokažemo da to nije slučajno da imate takav broj i da imate takav produkt. Ja vam tvrdim da nije sad samo advokatura u problemu. Problemu je država. Mi nećemo imati ni dobar kadar, ni u pravosuđu, ni u tužilaštvu, ni u beležništvu, ni u izvršenju. Vi znate jako dobro da je bio veliki problem između advokature i beležništva, to jest između advokature i države. 94 je bio uslov da se formira beležnička komora. Oni su je formirali sa 93. Znači, već su pali na prvom startu. Tu ste imali situaciju da bez obzira na vaše znanje i zvanje imali ste lični utisak koji je bodovan od 1 do 15. Jasno. I vi ste dobili 1 bod, a ja 15, zato da bi ja bio primljen. Jasno. Ako sam dobro razumeo, zapravo zahteva višu instancu da bi se rešio. I ovo je jedan složeniji problem. Mnogo složeniji problem od onoga nego što je sad prosto advokatska komora postupa tako i tako. Zapravo kada saslušate priču. Gospodine Ivanišiću, hvala vam najlepše na gostovanju. Nema čemu, drago mi je.